Danas moram da se obavestim za vrlo važne događaje. Širom planete, 21. septembra, bit će obležen svetski dan čišćenja. World Cleaning Day. Povodom ovoga u Srbiji bit će organizovane više akcije u Beogradu, volonterska akcija čišćenja tela. Ja to uopšte nisam planirala, ali ne verovatno. Počne neće smešati. Ja sam još održala govor i 44 godine mnogo vremena gde nisam dolazila u ovaj prostor i moj jezik srpski sam zaboravila, ali sam pokušala da stvarno da ga obnovim ovih dana. Ja ću da pročitam samo jedan deo mog govora juče, koji mislim da je vrlo važan meni. Nije zastrašujuće skočiti i poletati. Morate skočiti sa oblakodera ako želite. Možete skočiti sa oblakodera ako želite. I bit ćete potpuno u redu. Opasnost počinje kada treba da dotaknete tlo. Pre 44 godine, kada sam napustila ovu zemlju, skočila sam. I letela sam sve vreme od tada. Danas osjećam da počinje da dotičem tlo. I topla dobrodošlica koju ste mi priredili i umanjila što je moglo biti kako ste mi rekao. Eto, to je to. Uspeh došao kad sam imala 25 godina, 30, 40, i na verovatno bi još bila mrtva, jer me toliko bilo oduševljena i toliko bi mislila da sam genijalna. Ali uspeh je došao tako sporo meni. I došao je tek 50. godina. I tako sam se navikla da u stvari uspeh dolazi i prolazi i nikad mi nije promenio. I jedino što je to što su meni napravili, što su ljudi napravili zvezdu od mene, nisam ja napravila sebe zvezdu, to je vrlo važno. I u mom manifestu uvek kažem da the artist should not be an idol, the artist nikad ne treba da bude, da umetnik nikad ne treba da bude idol, sam sebe. Kad onog momenta misliš da si Bog, tada stvarno tvoja sujeta postane prepreka tvom radu. Hvala veliko na svemu i na svaga ustaje i tako radi. Thank you.